A ne bi došlo da sam projekt, meni je novčana šteta velika u pitanju. Kužeš, oprosti, ali tako je kako je i mislim da bi voljela da nešto napravite. Nemoj mi niko žutu da ga neko pravi da udima. Nisam ja, meni nije do novaca. Ako kome nije, meni nije suno do novaca. Više ovim svi nade ljudima, više se ta cera ne zna smijeti. Ona u jednom trenutku se nije uzela ta švina i popila. Ne kaže. I mene ne smeta to što ja nisam pobjedala, i to mene ne smeta to što sam ljudi ne drža dogovore. I takva sam, pravedna sam, zato što kužiš. Nemoj me, mislim, ako ću ti već, ako je nešto dogovor, sam te vi mene, molim vas. Da izbacimo devojku koja... Ali kad ti mene, ti nisi tu bila, ja tebe ne krenim, ti nisi producentica. Ali kad neko ima neki dogovor, shvati ti mene. Sam mislim da tebi ponuđena, ne znam, plaća na Pinku, ne znam. I dođeš na Pink, odbiješ prvu srpsku, daj ti banalno. I neko te zajebe nakon dva dana. Jel me možeš shvatiti? Ava, ja sam potpuno sigurna da ti niko nije obećao pobjedu u ovoj emisiji. Nisam na pobjedu! Tebi je obećao da učešće u ovoj emisiji i ako ne grešim, to se desilo. Ti si ostala gotovo do samog kraja. Ne, učešće ništa ne znači u ovoj emisiji. Ja znam, ti si ostala gotovo do samog kraja. Znači, ne vidim šta je sporno, šta ti je obećano da nije ispunjeno. To je 6 kandidata. Tako je. 6, njih 18. Tako je. Znači, pri kraju da ostanem. I ti jesi ostala pri kraju. Kako sam ostala pri kraju? Pa nije samo još jedno pitanje glasno. Sada je kraj, više nema. Mi se je mi se je upravo završava. Nije ugodno sve, no meni nije nešto ne... Nije prijatno, niko ne voli da bude izbačen, pogotovo ako misli da je ispao nekog lošeg od sebe, ali to je život.